mjeseci veći od njega. Duži čovjek. Duži, pa to ti kažem. Znaš kako je, vratno mlad ker, ali ja kad sam ga vidio, ono... A čiji to? Peđi između. Peđi, ne? Imam uparenu jednu kuju, sad ću imati još jednu. Neki novi ili? Novi, mlad ker. Imaću još jednu, znači ko bude tražio štenadi, šalj kod mene. Šalj kod mene, ko će se bude raspitivo, šta bude bilo. A pitaju, vrate, ali svi... Ej, kao, skupo nije priznato, znaš. Kako, brate? Ovo čovjek u Moskvu hoće da vodi, znaš što će njemu ostaviti. A ima ih dosta. Sad u zadnje vrijeme. Kako se beše zove? Toni, ja? Toni, a? Toni? Toni. Gdje si glavonja? Sedi. Toni je zver. Pravi sranje, kaže Buba. Pravi, pusti ga. Opet, ali je zapet. Moraš samo da ga što više šeta, što više širavaš, da bi on mogu zapet. Može zidove. Pa nisi ti bio kod mene, oni su bili, moraš zidove, ja ozido zidove. Je razumeš? Ja ozido zidove, brate, oni preskaču. Dogovorio sam se sa ovim višti. Znamo, to bi zid, brate, da radim. I onda neće bežati. A sad je si izveštio, sad otvara bravu. I sam onda zaključava strana. Provalio samo ta. Nije ovaj babu. Brate, hoće sad, krenuo je. Nije teo, a na kjerove. Da li bilo? Ne mogu da ga zaustavim, brate. Hoću da poginem na biciklu. Moram da ga... Poskino mi davilicu, čovječe na šminkari. Kad je vidio kjera, ovolike je bolje, znaš, ono moj davilicu. I ja oni ne mogu da ga zaustavim, čovječe. Još peške i puštaj davilicu u šminkaru, tako. Tako da ga vratim, beži nekako. Ovo mi je otkino i... Zalta ti je ta ugrivica, kupi bre kožnu pravu ugrivicu, jebem vam rebat. Ispred grujice, čovječe, neki dan stani da ga vidimo, on se zaljubio. Evo ti 2 šarpeja, 3, to hoćeš para, samo da neću da prodam. I ja stavu pa se ovako i on na one njegove kerove, to on trže samo jedno nago na kuće. Ipak je ovo jebote. Da bre, pa je. Inače ti? Ništa, da pa će se. Toni! Čači. Toni, hoći. Hoću meni. Zove, Toni. Ja on moju kuju crnu. Umoran je, znaš šta, imam od Abića sam uzeo Rottweilera kad je on poginuo. I šta ću maš dan kad držim, mada mi treba za drugu kuću. Imam tam neki kuja, sad ću da izaberem meni mužijaka jednog. Sad ja. Ja i Peđa, da. Dođi, brate, ja sam kući stalno. Gdje si sad ovamo krenu? Pa u Krenku sam, brate, na prvom stepanju. Bar je mene lako naći. Pite tamo, dođi i ja sam stalno kući kod mene, stalno neku posam. Vratit ću, dovedi ga, pa dođi sa njim, dovedi ga. Manijači. Lepi, gdje si sa njim da te dođeva ovako, sluša se tebe. Šta fajno. Ja sam došao na Starom gradu kad god je lepo večer s mojom kujem. Sad sam ja bio na Starom gradu. Jeli, šta sam čuo neku priču, ima neku crnog soklušacu. Mislim, upoznam. Tako su mi rekli neki ljudi, ali ne znaju mi objasniti šta je. U moje evidencije to nema. Znaš, kod mene u evidencije znam. Ja znam da ne znam za znaš, mislim. Da, pa mora se znati. Znam gruja one falšove što je kupio, sećaš se? Što je radi baci. Baci. Tako je da rekao. Da ga uvedem? Mnogo da ga dobar je ali... Ako je ne otvori. Nema da otvori. Kako otvori? Ne može on umora. Odi ovdje, na onja. Odi ovdje. Pa to njemu treba svaki dan da bi on bio miran. Zver, kad je došao. Obuče mene. Pola sata. On je mrtav. Dođi se. A znam pa po njemu da je on mrtav, ali on ide. Pola sata se ovako miran i poslije ne može ni ptica ovdje da pođe. Samo laje, hoću govorim, her koji samo laje. Kao džukila neka najobičnija blanka. Šta laješ na sve živo? Očka mi čure, to sam baš da pitam gdje je on. Doveo Igor iz Rusije momke da snimaju kera, rekao Ajde. Kako je dobar. Idi zagrvi Veljko, Veljko zagrvi to. U šta mu je on radio kad je bio mali? Ja, to je sad, brate, za uši. Toni, odi ovamo, Veljo. Odi, Toni. Ajde ga, pomagi.
Ne, ulizao si. Ajde. Da te ne ispere. Hoće da ti osmije tu kifu, baci mu malo. Malo. To. I baciš mu sve. Što si ne? Znate šta A je? voli njega, na šta radi? On koliko mu god, da mu A daš... viš beži. Pa žedan je. Sad hoće i tamo i ovamo, ne znam gdje će. Ali kad bi je dao u bibi, da smijemo da im parim. Da uparim kur. Svi u kući na mene zimu, šta ako nešto bude s njom. Carski vezano. Vidi. Vole! Obožavaj! Ali Gunđa je... Peđa što ima onu ludu kuju. Ona ide u vidu skroz. Svi šlajcera imali i to je bila pesma. A Igor, pa se zaboravio. Veljko, nećemo tako. Ko je? Veljko, nećemo tako. Ma znaš šta bi on radio sad, nego je mrtav, ti ne mogu stojiš tu, skakao, derao se. Neka. Bolje što je Miran, bar da ga džoga je lepo. Uslika, da. Dobar dan. Sad se i on izgubio, znaš, vidi ga. Sam ima lep stav, nema. Dobar, formiran ker, lepo, nema tu šta. Krupan, lake, kosti, utegnut, sad je sveđe. Neko kaže mrš, ali on jede čovječe, ne može više da bude. Kao samo se rebra vide, pa to je Pa 3 rebra mora se vidi, brate, pa da ne znam šta. Ne znaju ljudi, ja sam to odavno prosto on ne može tu da se ugoji ošto čovječe, ja njega ugojim, će ode mu sve dole u stomaku. On je ovako tu jak i to je, znaš. Ovo ne može da bude deblji, brate, kako budeš deblji. A i ne valja. Koliko ima on sada? Ima 65-6 kg. 60, 3-4. Treba je malo teže bude, ne? Ništa. A pazi, moglo bi da bude teže, ali onda bi bio debel. I to ima svoju manu. Da. To ima svoju manu. A brat, onaj frajer iz Beograda, Ženka, 75 kg. 72 kg. Evo snime, ćeš izaći? Hoću to. Nećemo to ne. Veži ga. Pa vezao sam ga, nećemo više čovječe. Ne smijem zbog njega teraj. Beži. Neće umaći, ne